Ukoliko želite da vas provedemo kroz proces konverzije vašeg imanja u biouzgoj u skladu s prirodom i u no-dig sistem, i ukoliko želite da vam neko uradi parcelizaciju po svim principima biouzgoja, odradi raspored biljaka i da dobijete jedan projekat koji će vas voditi kroz sezonu kada su u pitanju sve smene kultura u gredicama. Ona podrazumeva širinu, datum, način smene. Uz taj projekat idu i konsultacije sa mnom. Dakle, ukoliko to želite, javite se u inbox Trag biljke ili na mail. Ili na mail. Koji mail? Trag biljke. Trag biljke. Gmail. I kontakt. Javit će vam se Ljubazan Mladić koji će tražiti vaše podatke i nakon mapiranja on će odrediti strane sveta, poslaće mi gotovu meru na osnovu čega se dalje radi parcelizacija i projekat za vašu prvu biobaštu. Javite se.